Uprkos hladnoći, prodavci na pijaci izlažu svoju robu svakog dana uglavnom do 15 sati. Ono što nedostaje pijaci, pored još prodavaca, svakako jesu kupci. Što se tiče ponude na pijaci, ona je raznolika, a cene, kako kažu prodavci, nisu se menjale posle praznika. Sad je za ove praznike išlo dobro prodaja, međutim sad posle ovih praznika već ona malo stagnira, ali u suštini nije loša. Radi se polagano, raducka se što se kaže svaki dan i to je to. Ali na hladnije vreme malo manje naroda ima i onda malo manje ide prodaja. Uglavnom to za slave se sve uzima na pijac jer im je zgodnije, ne čeka se u redu kao u prodavnicama, jeftiniji smo dosta od prodavnica. Tako za slavu otprilike to što je suvo, što je za kolače, kupuje se na pijac dosta. Aca Cvetković, prodavac, kaže da ljudi uglavnom kupe ono što im nedostaje, pola kilograma ili kilograma voća ili povrća. Cena naranđa za kilogram je 120 dinara, limun takođe, jabuke se mogu naći za 50 dinara po kilogramu, krompir 40 dinara, salata 30, svekla 50, spanać 120 i šargarepa 60 dinara. Mislim da je u odnosu na do sad ove godine mnogo loše. Slabije. Mada ne znam šta se dešava, možda zbog ove malo veće kuće ili svi već ljudi imaju zimnice sve pa slabo i izlaze, ne znam. Obzirom na to da je uskoro i slava i priprema slavskih kolača, na pijaci se mogu naći lešnici po ceni od 1000 dinara za kilogram, orasi za 700, dok je kilogram badema takođe 1000 dinara.